Težak je, neka stoji ovdje, a sad ću staviti šifru na njega. Zapamtite gdje je sef. Upravo ova soba nam treba. Ne vidim ništa. Koju šifru je stavio? Ni ja ne vidim. Nema veze, saznaćemo kad stignemo tamo. Sigurno će je zapisati. A kako ćemo ući u zatvor? Ima obezbeđenje. Tamo je samo jedan čuvar. Tiho ćemo se prikrasti dok spava. Odlično, zaspao je. Moramo krenuti. Sakrijte lice da nas ne prepoznaju. Tiho, tiho, ne smijemo probuditi čuvara. Jesi li sigurno da spava? Da, spava. Pokušat ću da otvorim sef, a ti pazi na čuvara. Zanimljiva stvarčica, moram to kupiti za sebe. Šta? Ko je blokirao vrata? Ruke u vis, brzo! Rekla si da ga paziš. Mislila sam da spava. Hajde da vidimo ko je ovdje. Znao sam, a gdje je treći kriminalac? Kakav treći? Nas ima dvoje. Ja, nema nikog više ovdje. Hej, zašto ste zatvorile vrata? Je li sve u redu tamo? Stvarno? A ko je onda ovaj? Mila, beži! Hej, zašto ste učutale? Zašto ste skinule maske? Šta ako vas neko primeti? Akreni se! I ti također skini masku, neće ti trebati. Zar niste mogli da ne budite čuvara? Samo sam se pretvarao da spavam. Znao sam da ćete doći. A kako? Već dugo ste u potrazi. Mila, gde si bila? Čuvala sam ulaz. Šta će sada biti sa nama? Ušli ste u ovaj zatvor, što znači da ćete ostati i ovdje. A vas dvoje, brzo u ćeliju. A ja? Ti ostaješ ovdje i ne pomišljaj da pobegneš. Ne želim u zatvor. Ne brini, ukrala sam ključ od čuvara. Uskoro ćemo pobeći. Hej, daj ovamo. Šta? Ključ koji si ukrala, mislila si da neću primetiti. Kakav oštar pogled. Iskusan sam i nećete pobeći od mene. Naš plan je propao, bez ključa nećemo izaći odavde. Nećete. Ne smemo odustati, iz svakog zatvora može se pobeći. Ne zaboravi još, moramo opljačkati sef, zbog toga smo i došli ovdje. O, vidi, blizu vrata su žice, pokušat ću da ih spojim. Neće uspjeti, čuvar je znao i isključio svu struju u sobi, bez struje žice neće raditi. Treba da nahranim zatvorenike. Šta je ovo? Krompir? Izgleda da je ovo naš ručak, jedan za svakog, to je malo i čak je nije ni oljuštio. Imam ideju, nećemo pojesti. Ne znam za tebe, ali ja ću pojesti, gladna sam. Hej, zašto ti treba? Iz krompira možeš dobiti struju, kao iz baterije. Uspelo je, ali nam trebaju druga vrata. Ovdje je neka figurica, treba će nam kasnije. Možemo li pokušati spojiti još jedan krompir? A gdje je drugi krompir? Ups, uzbudila sam se i pojela ga. Zbog tebe ne možemo otvoriti druga vrata. Bolje da razmislimo odakle su ove figurice. Sigurno ih nisu slučajno sakrili. Da sam pronašla. Fale nam još dve. Ako smo našli jednu, mora da postoji i druge. Hajde da pregledamo sobu. Nešto nije u redu s ovom slikom, kao da je namjerno okačena pogrešno. Našla sam drugu figuru, ostala je samo još jedna. Izgleda da toalet ne radi, nešto je zaglavljeno. Imam ideju, skloni se. Šta si to smislila? Izgleda da se uša zakačilo za nešto. Vidi, to je odbijač, takav alat će nam sigurno trebati. Iza toaleta bi trebao biti ulaz u kanalizaciju, možemo pobeći kroz nju. Pokušat ću da odvrnem odbijačem. Evo i ovdje je slepa ulica, nema prolaza. Ali smo našli treći deo. Evo izlaza. Pokušaj da odvijaš rešetku sa svojim odbijačem. Šta misliš, šta je sa druge strane? Čekaj ovdje, ja ću pogledati šta je tamo. Šta čuvar radi sa Milom? Ja ću te testirati na detektoru laži. Zašto je to potrebno?
Imamo nerešeno krivično delo i mislim da si to ti postavila. Nisam ništa uradila. Uključi svoj detektor laži, dokazat ću. Jesi li ti nacrtala po zidovima policijske stanice? Ne, Ona laže. ali ja govorim istinu. Jesi li ukrala točak policijskog automobila? Ne, Ona laže. ali govorim istinu. Odlično, konačno ću biti unapređen. Hoćeš da me okriviš da bi dobio unapređenje? Pogodila si, malo sam izmenio kacigu. Pokazuje suprotno. Moramo isključiti ovu kacigu. Izgleda da su isključili struju. Moram proveriti žice. Čekaj ovde. Brže, moramo bežati. Ne, vratit će se i uhvatit će nas. Šta da radimo? Moramo ga naterati da ode iz zatvora. Uzmi ključ sa stola. Ovo je ključ od vaše ćelije. Vrati se nazad i smisli nešto. A kako ćeš ti? Sa mnom će sve biti u redu. Samo je žica ispala. Sad ćemo nastaviti naš eksperiment. Pa, jel ima izlaza? Tunel vodi do sobe čuvara. Uspela sam da pronađem ključ. Jesi li vidjela Milu? Jel ona tamo? Da, ispituju je. Da li čuješ? Mislim da čuvar dolazi. Moramo sakriti tunel. Ej, zašto pravite buku ovde? Radim. Zašto ne dovedeš i Milu kod nas? Osumnjičena je za druge zločine. Zato je ispitujem. Sedi tiho. U redu. U redu? Ozbiljno. Previše ste poslušni. Nešto ste smislili. Ne, naravno da nismo. Dobro, sad tišina. Hajde, daj mi ključ, vreme da izađemo. A šta ćemo sa čuvarom? Smislit ćemo nešto. Nema nikoga, možeš da prođeš. Pogledaj veš mašine, možda unutra ima nešto? Ovdje su stvari policajaca, možemo se presvući i pobeći. Nema uniforme ovdje, bez nje će nas odmah uhvatiti. Pa, jel ličim na policijskog generala? Tačno, ti si genije. O čemu ti? Znam kako da se rešimo policajaca, daj ovamo. Ne, ti si prava slika generala. Halo, Generale, kako mogu pomoći? hitno vas zovemo u stanicu. Ali ovde imam opasnog kriminalca. Skoro je priznala sve zločine. Usuđuješ se da se suprotstaviš generalu? Halo, ne čujem vas. Nešto se dogodilo u policijskoj stanici. Moram hitno tamo otići. Mislila sam da ti je posao ovdje, u zatvoru. Dok mene nema, čuvat ćete moj partner. Imaš partnera? Nisam nikoga vidjela. Muhtar, dođi obamo. Muhtar će te čuvati dok se ne vratim. Devojke, da li me čujete? Mila, da li si to ti? Čujemo te. I ja vas vidim preko kamere za nadzor. Da li je čuvar otišao? Da, sada ću vam otvoriti vrata. Ne mogu, vrata čuva pas. Morat ćete same da ih otvorite. Kako to? Ovdje piše da morate dovesti struju do vrata. Lako je reći, u cijeloj sobi nema struje. Grešite, ima u veš mašinama, treba da je preusmerite. Hajde da povežemo mašinu sa kontrolnim panelom. Povezala sam, upali mašine. Nemojte odmah staviti na maksimum, inače će žice pregoreti, vrata se neće otvoriti. Telefon se uključio, znači da ima struje. Nastavi, skoro smo uspele. Otvorile ste vrata! O, kakav sladak pas! Tiho, psićo, nećemo te povrediti. Moramo mu nekako skrenuti pažnju. Imam ideju. Hej, mali, hoćeš poslasticu? Izvoli. Brže, ovo je naša šansa. Uspelo je. Gde ste našli kost? Otrgla sam je od
kostura, nadam se da se neće ljutiti. Idemo odavde pre nego što se Kuzija vrati. Čekajte, a šta je sa sefom? Ne idem bez njega. Ne znamo ni šta je unutra, ne možemo rizikovati. Ako ga ne otvorimo, sve ovo će biti uzalud. Ni čak ni šifru ne znamo. Sakrivena je u ovoj sobi, samo treba da je potražimo. Ej, na televizoru je snimak gde Kuzija postavlja šifru na sefu. Hajde da pogledamo. Jeste li vidjeli, sakrio je nešto na polici? To je šifra. Odlično, ti reci brojeve, ja ću otvoriti sef. Ovdje nema brojeva, samo naše imena. Ali na sefu su samo brojevi. Koje je prvo ime u šifri? Amelija. Ovo je zadatak iz matematike. Reši ga i dobit ćeš prvu cifru šifre od sefa. 2 puta 3 je 6. Pokušat ćemo. O, izgleda da radi. Sljedeća cifra šifre je Mila. 3 puta 3 je 9. Odgovara još jedna cifra i sef će se otvoriti. 2 puta 5 jednako 10. Čekaj, ovdje nema broja 10. Verovatno si pogrešila. Ne, to je tačan odgovor. Sigurna sam da će biti 10. Čula sam da u takvim slučajevima treba sabrati dve cifre. 1 plus 0 je 1. Pokušaj sa 1. Pa pazite, ako se uključi alarm, vi ćete biti krive. Ura, bogate smo! Brže, pakuj novac, idemo! Kakva je ovo kutija? Ima katanac? Ne izgleda vredno, ostavi je! Možeš li otvoriti vrata? Ne uspeva, pokušat ću da obijem vravu. Pokvarilo se, a nemamo drugi. Morat ćemo da tražimo ključ. Pogledajte ovdje. I šta treba da radimo? Pokušat ću da povučem jedan. Čule ste kao da je nešto ispalo iz cevi. To je u našoj ćeliji, moramo se vratiti i pogledati. U redu, idem ja. Tamo je pas, neće me pustiti. Morat ćemo da idemo kroz tunel. Ovdje je deo ključa. Pokušat ću da povučem još jednu polugu. Treba da ih spojimo da bismo dobili ključ. Ostao je još jedan. Amelka, šta imaš tamo? Pronašla sam ključ, ali je slomljen. Dobro, donesi ga ovdje, sada ćemo ga popraviti. Sada ćemo pokušati otvoriti bravu. Ne odgovara, to nije taj ključ. Strašno, i šta sada da radimo? Ovdje bi trebalo biti hitno otvaranje vrata. Evo ga. Zašto ga odmah nismo iskoristile? Zato što će se oglasiti alarm i policija će doći ovdje. Sada nemamo izbora, otvaraj, uspjećemo da pobegnemo. Aktivirano je hitno otvaranje vrata. Nisi otvorila vrata, uključila si strelište. Ništa ne razumem, uradila sam sve kako treba, jesi li čula glas? Leona, pokušaj da pucaš. Prva brava je otključana. Bravo, Leona! Moramo oboriti sve patke, onda će se bravo otvoriti. Ajde još jednom, dobro pucaš. Druga brava je otključana. Bravo, Leona! Dobro, dosta je, ostaje još jedan metak. Možda da ja pokušam. Jesi li sigurna? Ne, bolje ti. Uspelo je, vrata se otvorila. Idemo odavde. Devojke, gdje je onaj ključ koji ste zalepile? Amelija, eno ga ispred tebe. Mislim da će nam trebati. Hajde da nastavimo ispitivanje. Pobegli ste i opljačkali. Gdje je moj pas? Ne brini, Muhtar. Naći ćemo ih. Konačno smo kod kuće. Pobegle smo iz zatvora i opljačkale sef. Amelka, zašto si tako zamišljena? Pitam se šta je u ovoj kutiji. Ne mogu da verujem. Ovo je pravo blago.